Dakle, to je ta hrabrost Srpske napredne stranke, napadati kada neko ne može da vam odgovori. I to je, mislim, u ostalom i najbolja slika narodnih poslanika Marka Parezanovića i Marka Atlagića, koji dodvoravajući se lideru svoje stranke i kačeći njegove fotografije u svojim stanovima i kućama, misle da se mi vraćamo na vreme Josipa Broza Tita. Ima još replika, prvo Vladimir Orlić da odgovori. Tema hrabrosti i prilike da se odgovori, jeli? Pa eto, odgovorio je kako je znao i umeo, taj koga to pitanje posebno zanima. A hrabrosti? Koliko hrabrosti treba, dame i gospodo, da se ne obrušite na nekoga ko je slabiji ili ko nije u prilici da odgovori, a da vam meta bude desetogodišnjak? Koliko hrabrosti treba da se obrušite na desetogodišnjaka koji je pritom i migrant, koji ni za šta kriv nije, što je napustio svoje rodno mesto u Afganistanu, što ga je put, eto, naveo u Srbiju? Koliko hrabrosti treba da se obrušite na to dete koje je bilo dobar drug, dobar čovek, kako to izgleda danas na ovoj planeti, samo još deca jesu. Pa je, uz to što ima raskošan talenat za crtanje, napravilo izložbu lepih crteža, svojih crteža, da pomogne drugu dečaku koji je iz Srbije. I time, naravno, dobilo i medijsku pažnju. Činjenica da je zbog te medijske pažnje bio u prilici da upozna Aleksandra Vučića, nekome je velikom i hrabrom izgleda bila dovoljna da se sa omalovažavanjem odnosi prema tom desetogodišnjem dečaku. Je li to odnos prema onima koji su dovoljno snažni da nam odgovore, imaju prilike, je li to junaštvo, je li to čojstvo? Hoće li takvim primerima da nas uče tim pojavama? Ništa više na temu hrabrosti na ovo ne treba da se doda. Što se tiče fotografija koje se drže po kućama, onaj ko sebi dozvoli taj nivo niskosti i nečoveštva, može, što se mene lično tiče, da drži u svojoj kući čiju god hoće fotografiju, ali jednu stvar sam siguran, ogledala je iz te kuće uklonio. Sraman prizor iz ogledala ne bi mogao da izdrži. Hvala.